U elektronskoj industriji u Nišu bit će održana Štreberska novogodišnja žurka kao prva takva na ovim prostorima za doček 2023. godine. Do te ideje došla je zajednica Štrebera koja je nedavno oformljena kako bi okupila i povezala sve one stidljive, introvertne ili one koji na kraju krajeva imaju problem da preuzmu inicijativu, a koji vole da se druže i zabavljaju. Tako da su gosti emisije 15 minuta upravo članovi zajednice Štrebera, Jovana Đokić. Dobar dan, Jovana. Dobar dan. I Aleksandar Gligorijević. Dobar dan. Dobar dan. Hajde za početak nešto o samoj toj Štreberskoj proslavi. Osim toga što je Štreberska, koje su još njene specifičnosti? Šta ste sve pripremili? Pa, mislim, Štreberska. Ja bih rekla da je to žurka kao i svaka druga, međutim, žurka na koju su, jel da, ti Štreberi pozvani, ali i svi oni koji se tako osjećaju, koji se sa Štreberima druže, vole i poštuju. Dakle, ideja naša konkretno je bila da malo promenimo narativ negativni oko te reči Štreber i da zapravo pokažemo da su to neki cool ljudi koji rade zanimljive stvari, dosta toga znaju, kreativni su i simbolično se okupljamo zapravo prvi put za Novu godinu kao neki novi početak, jel te, u elektronskoj industriji koja je prepoznala tu ideju kao nešto što nam je svima važno. Kako je interesovanje za sada? Koliko ima? Je li ima još rezervacije ili je sve već popunjeno? Imamo još mesta koje su slobodna. Dakle, ljudi koji su zainteresovani su dobrodošli. Ono što smo mi negde gledali, u šta verujemo kada smo pričali s ljudima, jeste da se oni organizuju negde u posljednjem trenutku, tako da smo ostavili karte koje su tu za ono kao bukvalno posljednjih 10 dana pred nove godine, što je sada ovaj trenutak negde. Tako da interesovanje postoji. Dosta smo gostovali prethodnih dana i u medijima i digao se hype oko žurke. Upoređujući nas sa nekim mnogo većim organizacijama, ako smo mi ipak onako mala zajednica, za sada nemamo toliko članova i ono kao trudimo se da tek razvijemo ovu priču nadalje. Ovo je prvi korak koji smo eto uradili, neka novogodišnja žurka, vidjet ćemo šta ćemo se raditi u sljedećoj godini i kako će interesovanje tu biti, ali pošto smo zajednica, gledamo da dobijemo tu informaciju od ljudi sa kojima radimo, odnosno sa kojima smo se umrežili. Dakle, ne želimo da ovo pravimo sami, ne želimo da ovo ide u tom smeru, nego želimo da radimo sa grupom ljudi, odnosno sa Štreberima, pa da vidimo da međusobno delimo informacije, da se međusobno družimo, da vidimo kakve interesovanja oni imaju, u kakvim su oni fazonu i tako to. Da li će biti nekih, ajmo reći pod navodnicima, štreberskih obeležja na proslavi? Da li ste pripremili nešto specifično u tom smislu? Pa, ajde sad, obeležja. Mislim, mi se zezamo kao da su Štreberi ljudi koji nose naočare. Očigledno to kao 50% tačno, recimo. Ali ne samo obeležja, već i raznorazne iznenađenja spremamo zapravo. Dakle, osim 8 sati muzike i činjenice da je žurka all inclusive, bit će poklona za sve ljude koji budu bili na žurki i to u vrednosti mnogo veće nego što košta karta. Tako da tome se baš radujemo. Biće karaoke, znači to čekamo moment da se svi opuste, da ljudi koji su jako introvertni negde taj deo malo spuste i da dođe nešto drugo da izraže. Oko 3 ujutro pevamo karaoke, to nam je omogućio By Heart. I oni također spremaju iznenađenja. Oni su naši Štreber mrazi, također i prijatelji iz Geek House-a. Spremaju poklone i Niško. Tako je. I što smo još dogovorili? Bilo je još nešto? da. U suštini imamo dosta poklona koje ćemo podeliti i na samoj žurci, ali i posle žurke. Neka ideja je da praktično sve bude što više digitalno. Dakle, ti imaš jedan all-inclusive paket gde samo onako bukvalno dođeš, platiš, dobio žurku koju bi inače dobio da si platio bilo koju kafanu, kafić, klub, samo što je ovde jedna, da kažemo, zatvorena atmosfera, dovoljno udaljeno od grada, tako da bude dovoljno i bezbedno. Imaš hranu, imaš neograničenu hranu, neograničeno piće, ulaznicu koju dobiješ, ona je totalno digitalna, preko QR koda, znači nemaš ništa fizički. Poklone koje ćeš dobiti, uglavnom će biti neki vaučeri koji također su digitalni, stižu ti na mail. Imamo fotografa koji će sve to fotkati odmah tu na licu mesta, neko gala fotkanje na početku, gde ti odmah dobiješ fotke kada se završi sat vremena nakon tog fotkanja, preko maila i preko drive-a, gde on može da izbaciš na Instagram. Dakle, o tome smo isto mislili. Osim što je brzinski vrlo eco-friendly. Tako je. Osim što je brzinski je eco-friendly. Mislim da je trošimo struju sad, ne znam koliko je eco-friendly. Struju moramo malo da potrošimo, nije baš bilo za podsvećiti. Tako je.
Ljudi s kojima radimo su stvarno shvatili da ok, treba da napravimo neku atmosferu koja je opuštena. Ti ljudi koji želimo da dođu na žurku, odnosno koji dolaze na žurku štreberi, mi koji smo također štreberi, treba nam malo vremena da se opustimo, treba da vidimo ono kako će sve to ići. Pravili smo do sada neke kućne varijante žurke, tako da imamo iskustvo u tome i znamo praktično kako treba da ide taj ceo flow. Čak i line-up u smislu kako ide muzika napravljen, tako da ono, znaš, prvo počinje sa nekom stranom, pa onda idemo malo neki trap, tu malo džuskamo, njišamo se i tako dalje, dok ne dođemo do prve domaće pesme. Onda kad dođemo prve domaće pesme, aha, dobro, kreće neka komercijala i tako dalje. Pa na kraju, kažem, završavamo i sa nekim hyperom i sa karaokama, gde ono kao ljudi su totalno... Da i oni najstidljiviji mogu da zaželju, se svi osjećaju prijatno. Znači, tako nova godina jeste moment gde se stvarno prave velike žurke i, ajde, recimo da pričamo o sebi sad, nekako uvek dođe taj trenutak kada se ne zna gde će se i onda se često stvarno završi kod kuće. E sad hoćemo da organizujemo to da bude ta malo veća varijanta, da bude ipak realno kompleksna organizacija, ali da atmosfera bude što prijatnija stvarno svima. Tako da u tom smislu zato smo i rekli ne samo štreberi, nego svi koji se tako osjećaju, ali opet i svi drugi kojima tako nešto odgovara generalno u životu. Moram da vas pitam, to bilo je kada smo najavili vašu žurku, puno pozitivnih komentara, ali bilo je i onih negativnih na račun cene ulaznice. Neki su pitali kako to sad uglavnom su štreberi ili se makar osjećaju kao štreberi studenti, srednjoškolci, a oni nemaju neke velike izvore prihoda, pa su neki procenili da je to možda previsoka cena karte. Jel vi to tako vidite? Kako ste, jel mislite da je pristupačna zapravo cena? Pa, hoćeš ti, ajde prodaj. Ovaj deo sa prihodima definitivno bih prepustila tebi, ali ono o čemu smo mi razmišljali je da realno zapravo sva rezervisanja nove godine koštaju otprilike toliko. Minus piće, minus svi ovi ostali pokloni koje smo pomenuli, tako da kad smo sveli račune, na kraju bude plus. A opet, s druge strane, pričamo o izuzetno sposobnim mladim ljudima čiji izvor prihoda zapravo i nije tako nestabilan. Odnosno, svi rade nešto, a uglavnom to čime se bave je upravo ona priča na koju u Srbiji možda i nismo navikli, a to je da realno zarađuju od stvari za koje se školuju, koje ih interesuju, da su izuzetno dobri i vešti u tome i da jedva čekaju da, jel te, budu pozvani na nešto. Tako da evo nas. Ja ću samo reći da poenta ove žurke nije bila nikakva zarada. Dakle, mi smo zajednica koja želi da napravi još veću zajednicu, da proširi celu tu ideju. Želimo da menjamo, kao što je ona rekla na početku, narativ, šta to zapravo znači reč treber. Da, jeste, mislim, ja sad nosim naočare, imam stomak i sve to stoji, igram Minecraft, ali ne znači zapravo da je to upravo svaki štreber. Ne znači zapravo da je svaki štreber asocijalan. Ne znači da svaki štreber ono kao samo holdu informacije. Mi smo to kao napravili generalizaciju, eto čisto da vidimo, to je kako mi vidimo, kako mi opisujemo sebe u ovom trenutku ili godinu dana ranije ili ne znam nekoliko godina ranije kada smo zapravo bili u školi, listali knjige i ono kao trudili se da dobijemo dobre ocene, sve petice i tako dalje. Ali sada, mislim, radimo neke druge stvari, ja sam u IT-u, Jovane u marketingu, dosta ono kao trudimo da razvijemo sebe na različite načine, da imamo neke, stvarno imamo neke ozbiljne skillove s kojim možemo da napravimo ozbiljne pare i nije ono kao da su pare problem u svemu tome. Mislim da je ljudima malo više ono kao što mi ne pokazujemo te pozadinske procese koji sve tu dešavaju. Znači, organizovati jednu žurku u Nišu, pa nije baš toliko jednostavno. Dakle, samo mi ovo, šta smo sve uradili, kao sam pa treba naći prostor. Pa, okej, naš si prostor. Pa treba naći ljude koji će da ti puštaju muziku. Pa, će da nađeš bend ili ćeš da nađeš DJ-eve. Kao i sama zajednica, nije žurka rezervisana samo za ljude koji žive u Nišu ili jesu iz Niša, već i region, a imamo potvrđene neke posete i šire iz Evrope. I do te žurke ne bi ni došlo da nije oformljena zajednica štrebera. Tako. Pomenuli smo je već u više navrata, pa hajde da kažemo nešto i o njoj, kako ste do te ideje došli i koje to još aktivnosti imate osim ove, na primjer, žurke. Pošto sam ja neko negde ono kao smislio tu ideju za štreber, uopšte za zajednicu štrebera, neka poenta je bila meni su potrebni ljudi oko mene koji žele da dele zanimljive informacije. Dakle, svi mi imamo Instagram profil, svi mi imamo Facebook, do nas stižu neka količina informacija, ali nikad to nije, znaš, ono stvarno što te zanima, ili je neki trash od informacija, ili ono što je bila neka ideja, ajde da se skupimo nas par, da vidimo šta će tu da se desi,
zavisi šta će ko da deli od informacija. I ono kao jednostavno, šta je to inovativno, šta je to digitalno, šta je to negde, ja kažemo zanimljivo. Da li je to neko dešavanje u Nišu, neka kulturna manifestacija ili nešto što je vezano za kompjutere, hardware, software, taj deo. Ili možda čak neki posao, ono kao, ej, imam neki posao koji bih želeo da podelim, zato što ono kao ja ne stižem da ga uradim ili neko drugi ne stiže da ga uradim. To je bila ideja zajednice. I onda smo napravili Discord server. Discord je aplikacija za komunikaciju poput Slacka, pokoliko je neku firmu vjerojatno je čuo za Slack, ili poput Messengera, Vibera, dakle samo malo kompleksnija. Uglavnom je koriste gameri, IT-evci, ljudi koji su u svetu digitala. Jako je popularna i rekli smo, ok, da, naša ciljna grupa, odnosno ovi ljudi koje mi tražimo, koriste Discord. Definitivno mi koristimo Discord. Hajde da vidimo ono kao koje ćemo ljude skupiti tu. Tako da je zajednica na Discordu. Svi se mogu priključiti zajednici preko sajta geekeria.net. Imaju tamo dugme ono, join Discord server i tu su praktično zajedno s nama i mogu da učestvuju u bilo kojem razgovoru koji mi tamo pokrenemo ili oni pokrenu ukoliko imaju inicijativu za nešto. Dakle, totalno je otvorenog tipa, može se pridružiti ko želi, ko se osjeća kao štreber, ko podržava štreber, ko jednostavno želi da koristi benefite koje ta zajednica pruža. A šta znači zapravo za vas osjećati se kao štreber? Kako biste vi taj pojam definisali, svako od vas dvoje? Mi smo krenuli zapravo te definicije koje jeste predrasuda, to da su ti ljudi zatvoreni, slabo vide, ne odvajaju se od kompjutera i slično. I shvatili da mi prvo nismo takvi ljudi, a ipak se osjećamo kao štreberi, a drugo imamo dve različite definicije tog pojma. Ovo jedno je geek, ta digitalna verzija koja se meni dopada, ali ne mogu kompletno da se poistovetim s njom. Ja jesam štreber, ali vrlo ona knjiški moljac varijanta koja se možda na engleskom prevodi kao nerd. Tako da poenta jeste baš u tome da je otvoreno za interpretaciju i onog momenta kada dođete do svoje definicije, gde je kao moja koliko god da jeste knjiški moljac, nisam baš operisana od korišćenja digitalnih mogućnosti koje današnje vreme pruža, ali mi je možda negde bliže. Ipak mi znači da postoje ljudi kojima je to takođe u redu, s jedne strane, a s druge strane, pošto naravno smo doživljavali verovatno raznorazne situacije gde se ta reč štreber stvarno pominjala i u blagonasilničkom kontekstu, a ne samo negativnom. Znači nam da se to promeni na pozitivnu stranu, a eto, s druge strane, to što je moja definicija različita od tvoje definicije, ne znači da mi ne možemo da sad radimo nešto zajedno. Ja mogu da opišem sebe kao štreber. Ja bivam komp od svoje pete godine, tako nešto, da sam počeo negde da radimo na Excel tabele i gluposti, da se bavim formulicama, da tamo rešavam neke kompleksne zadatke, onda malo da igram igrice, pa sam tako u osnovnoj školi napravio nešto što je Serpcraft, zajednica Minecraft igrača sada već sa čitavog Balkana, koji postoji 12 godina, posle toga krenuo da radim različite neke stvari sa streamingom, kamerama, tako dalje, snimanjem, počeo posle da se bavim programiranjem, dakle, gomila nekih, hajde da kažemo, digitalnih skillova se tu razvila. I ja onda se kažem, ok, ali sve je to bilo zato što je mene nešto ono super interesovalo, pa sam ja onda kao kopao, tražio, ne nužno sa drugim ljudima, nego ono kao sam. Tražiš na internetu, tražiš u knjigama, tražiš od možda drugih ljudi u školi ili tako nešto, ti daju nešto, pa ono kao ti da vidiš šta ćeš s tim da radiš. Prihvataš naravno da te ljudi, pogotovo profesori, šalju na različite takmičenja iz različitih oblasti, ono kao iz biologije, pa ne znam, informatike, pa srpskog i tako dalje. Onda kao različite neke stvari su tu poklopili, onda mogu kažem za sebe da, ja sam štreber. Slušno kao, ja sam štreber. E sad, bio sam asocijalna osoba, dosta asocijalan, sada sam se negde opustio da mogu da pričam o tim stvarima. Ali postoji, nažalost, i ta manja lepa strana i pomenuli ste je i par puta sada, a to je da, ne znam, srednjoškolci, na primjer, generalno đaci, često kada žele da uvrede nekog vršnjaka, nazivaju ga štreberom. Dakle, tako, negde se može povezati taj pojam i sa vršnjačkim nasiljem čak danas. Kako to vidite, jel ste imali vi možda neka negativna iskustva kao đaci ili studenti? Mislim, ja sam ih konkretno baš dosta imala. Sad, to nije neka tužna priča posle koje se razvija osoba i karakter i ostalo. Meni je to pre svega bila osnovna škola. Međutim, nekako mi je posle svega toga zaključak bio da koliko god, ali bukvalno je bila ta stereotipna linija. Znači, ja sam problem zato što sam štreber,
a ne koristim se recimo kao resurs u odeljenju samim tim što mi neke stvari idu, ali to je period iz koga smo, koji je prvo sada već i nama toliko daleko, a prilično je formativan. Svi ti ljudi koji su se tada našli oko mene, barem većina, mi kao ne mrzimo se sada. Prosto su svi odrasli posle toga, a onda sam napravila strateški potez i otešla u gimnaziju punu Štrebera. Tako da, koja je moja razredna konkretno nazivala mestom gde svaki frik nađe svog frika, ona je imala svoj izraz. To sad stvarno, kao kad se prisjećamo, zapravo malo strašno deluje. Stvarno izgleda i kao film. Ali posle svih tih situacija koje su se desile, prvo jesu zapravo bile davno, drugo koliko je nama zapravo to možda strašno da se kaže, ali pomoglo da prepoznajemo neke stvari jer razmišljamo logično s jedne strane, a s druge strane to što smo preživeli nas nije bacilo i izdeprimiralo, već je samo bio jedan korak ka tome da kažemo ok, ali meni ovo sad ne odgovara, ovo je narativ koji jednostavno možda i definitivno ne treba da se toleriše. Hajde da vidimo gde su ti ljudi koji isto tako misle i onda kada izrazmenjujemo sve te informacije i kada se osjećamo kao da smo jedni drugima prijatelji već, onda stvarno nije problem što neko drugi tamo sedi i vi ne gotivite. Tako da, deluje smešno. Sa tom nekom idejom je zapravo i krenula žurka. Dakle, mi ovo pravimo kao da pravimo za naše drugare. Mi sad ne znamo koliko tih naših drugara Štrebera ima, ali smo u fazonu pravimo bukvalno kao da si ti nama rođeni, želimo da si ti na toj žurci provedeš fenomenalno. Koja bi bila neka vaša poruka za kraj svima onima koji se osjećaju kao Štreberi, bez obzira na to da li će doći na vašu žurku ili ne? Poruka bi bila dođite na žurku. Za početak, da. Šta ćemo dalje zajedno da radimo. Da, ja bih pozvao ljudi da pogledaju sajt geekeria.net, na njemu mogu naći i deo za zajednicu, dakle da pristupe zajednici, a mogu naći informacije o ovoj žurci. Isto tako ih pozivam da preko našeg Instagram profila geekeria.niš vide više informacija o svemu ovome što smo mi danas pričali. I neka poruka za njih bi bila, ljudi, mislim, ono kao opustite se, tu smo svi da se družimo i da razmenjujemo različite informacije i da negde budemo zajedno. Ovo je zajednica Štrebera. Ako se vi osjećate kao Štreberi, pridružite nam se. Ukoliko se ne osjećate kao Štreberi, makar pratite šta Štreberi rade, jer će sigurno biti neki cool stvari za koje ćete onda poželiti da se uključite, onda će vam biti krivo što niste Štreberi. Hvala vam puno što ste bili gosti emisije 15 minuta i želim i vama i svima koji dođu na žurku lep profit. Hvala. Hvala vama, gledali ste emisiju 15 minuta. Moje ime je Tamara Radovanović.